Najviše vole igru, potrebne su lopte, zahvaljujemo vam i predajemo vam ovaj skromni posao. Hvala puno, hvala. Hvala i nama. Nama ovo zaista znači, ovo druženje sa vama, a ovakav točak zaista nismo očekivali. Nismo doživjeli ovakvu. To je ono malo što smo mi mogli vama da damo. I ja da se zahvalim u ime svoje, u ime svojih koleginica i direktorke, znači Milke Colić. Ona se izvinjava što sada nije mogla da dođe, ali možda stigne, umeđu vremenu imala neke obaveze i hvala vam puno još jednom. Hvala vama na ovako veličanstvenom doći. Hvala vama. Su mi ćemo posle poslužiti. Čekaj, samo napravimo neku vernu. Da, Jeco, zovi koleške da se mi slikamo. Ajde, zovi. Pored ovog ovako. Ali daj na kolo, vamo da... Ne, ovako smo sad lepo naređale.